smo želeli na jedan poseban način da obeležimo ne samo to, nego i godišnjicu naše firme, 25 godina postojanja, ujedno i realizacije projekta EuPro za razvoj jugoistoka Srbije. Deo projekta je bio takođe i donacija opreme, gde smo se mi obavezali da ćemo dečijem dispanzeru donirati opremu, ujedno je ovo primopredaje opreme, vrednosti oko 200.000 dinara. Kasnije ćete imati priliku da vidite šta smo mi sve donirali, to je bilo po zahtevu dečijem dispanzera. Takođe, želim bih da pozovem i ostale preduzetnike, s obzirom da je na startovima, to je do 10. novembra, drugi javni poziv EuPro Evropske unije, da mogu oni aplicirati i da treba da iskoriste što pre taj projekat, ne samo za razvoj svojih firmi, nego uopšte za društvenu odgovornost. Ja sam siguran da je to jedan od najboljih projekata koji se trenutno realizuje u Srbiji. Od Evropske unije bismo dobili vrednost donacije opremu, to su polupsumatska klipsarica i drobinica za narezivanje smrznutog mesa. Vrednost kompletne opreme je 32.000 eura, oni su donirali 20.000, ostatak deo 20.000 eura je iz naših sredstva i pored toga 200.000 dinara mi doniramo upravo dečijem dispanzeru. Ja bih takođe hteo da se zahvalim svim našim korisnicima ugostiteljskih usluga kafane Bojem i našim kupcima Peglane kobasice Bojemske potkovice, jer su upravo to njihova sredstva koje mi nismo želeli da zadržimo za sebe, nego smo upravo donirali dečijem dispanzeru.